Spakujemo knjige. Čekaj, Atila da spakuje knjige. Gde je Atila matematika? Gde je matematika? Nađi joj tamo matematiku. Eto. Evo je. Tu matematika. Aha. Ja sam Dođi se vamo, trebaš prirod i društvo, tako je, ovde je srpski, prirod i društvo vamo, srpski, engleski sutra nema. Pa pakoš te jednog knjiga, neće pakoš knjige, pa moguš. Gde ote?